Just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being like you. You made this mess and left me with the pieces. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, ooh. Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10, whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10, whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, then I start to see. Honey, I'm a perfect 10. We'll be right back.
On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back. Let's go. Hello, my beautiful people, znam da me volite sa dugom kosom, ali sada ste me dobili sa kratkom kosom. Sada ću imati više pameti ono što bi se reklo. Tako da, idemo svi palite kamere, hoću da vas vidim kako ste lijepi, kako ste nasmijani, kako ste zlatki. Nadam se da ste spremni za ovu nedjelju. Jeste da smo se bili dogovorili da ćemo raditi svakog ponedjeljka mindset, a svake srede ono pitanje i odgovore, ali ono fucking nekad nam se živo desi i ono ne možemo si sve isplanirati kako mislimo da trebamo. Tako da, za svi koji me ne poznajete, moje ime je Tijana Ristić, dolazim iz Lebana. U samoj akademiji sam pune 2 godine. I onako jako sretna i zahvalna zbog toga, preko samog Facebooka sam došla do akademije, digla sam našeg dragog mentora Blaž i onda sam rekla ovom čovjeku mladom, jadnom sigurno treba ono neka pomoć da mu se uplati za zdravlje i ja vam tako krenula sa akademijom. Nisam znala da sam krenula sa nečim što ću ja zarađivati novac. Na kraju se ispostavilo da će on meni pomoći, a ne ja njemu. Tako da ono velika, velika zahvalnost za našeg čermena 100. Najveća želja bi mi bila to da bude do kraja godine, ali opet moje želje i realno su možda drugačije. Tako da ono što bih vas ja zamolila je da pušnete još jedan put ovaj link, jer ćemo pričati jako bitne stvari koje su vam onako vezane za sam uspjeh i za sam proces rasta vas samih. Jako velika zahvalnost i za druge ljude koji su onako se priključili, a nisu sa nama u strukturi. Hvala svima, znači svakoj osobi koja se nalazi večeras na ovom pozivu, jer treba da se nađe i treba sve ove informacije da čuje. Tako da, ako me dobro vidite, ako me dobro čujete, idemo svi u komentaru 777 kako bi znala da se dobro vidimo, da se dobro čujemo i da je sve tako kako treba da bude. Idemo, let's go. Ko je gleda utakmice i ko prati fudbal zna da se tako navija, pa ja tako navijam, jebi ga. Za svi koji ne znate, inače ja sam se profesionalno bavila rukometom pune 10 godine. I stvarno jako volim sport i jako volim utakmice i ono nekad kad trebam da slušam Davida Immunitija ili da gledam neku utakmicu, to mi je jako velika borba, onako fucking oči i ovo, oči i ono, i onda vam uključim Davida u uši, a gledam utakmicu ispred ekrana. Tako da sve vas razumem kada imate izazova nekad, kad ne možete da se uključite na same treninge. Šta je ono jako bitno? Jako je bitno da sami napravite prvo raspored oko svega šta želite da radite. Hvala draga, ono što želite da radite. Kako biste znali kako ćete se nositi sa danom. A kako pravimo raspored? Raspored pravimo tako što danas kada završimo kompletan ceo dan, svi vi koji radite, svi koji vi čuvate decu, svi vi koji ništa ne radite u životu, a želite uspjeh, moj vam je savjet da već večeras sednete i napravite si raspored za sutra šta ćete tačno raditi. Primjer, da ćete se probuditi u 5 sati, da formirate onako, da odradite meditaciju, odradite zahvalnost, odradite afirmacije i da se pustite u onaj uspješan dan što se zove, ono, da odete na poslu. Vi mame koje čuvate decu, vi si same vidite sa vašim rasporedom ukoliko se budite kad ustajete, ali moj bi vam savjet bio svima vama da krenete da se budite ujutru
U 5 sati. Zbog čega? Zbog toga što se svi milioneri bude u 5 sati, pa tako i vi ako želite da postanete milioner, krenite da se budite u 5. Svi kojima je teško da se probudite u 5, pišite mi privatno, rado ću vas nazvati i onako vas probuditi ujutru u 5 sati. I inače, svi koji trgujete, znači binarno trgovanje, u 5 sati je jako fino ujutru da se rade analize. Da znate, jer tad vam je onako baš fina tišina i u kući i oko vas i vi ste malo onako spokojniji i možete lakše da radite same analize. Ja kad vidim šta Matija piše, znači umire čovjek od smeha. Ja se budem u Facebook poslu, to znači da sam milioner, da. Ti si novopečeni milioner, ono, ti si u ono, 100% milioner. A ne piše Matija, piše ima, zajebalo sam se. Ja vas smešam. Ono, jesi, Ivane, ti si milioner. Mislim, imaš brata milionera. Dakle, da je to nešto što je jako, jako bitno. E sada, pogledat ću respektivu svega nazad. Znači, sa preko 70 ljudi sam odradila refleksiju onih pitanja koje sam vam postavila i koje sam vam dala. I mogu da kažem jako velika zahvalnost za svaku osobu koja je to uradila. Sa nekima tek trebamo da prođemo, zakazali smo termine koje niste odradili, ono, svaka čast vama, to je jedno nepoštovanje mene, koji ste odradili, to je poštovanje mene, tako da ja neću ništa da vas teram na silu da radite nešto što ne želite. Refleksiju sam vam dala da odredite samo zbog samih sebe, da vidite gdje ste i u kom stanju se nalazite. Znači, nekima kojima se ne javljam zadnjih 2-3 dana, ne javljam se zbog toga jer ako vi mene ne poštujete, neću se ni ja vama javljati na telefonu. To je nešto što je jako bitno i to imate u onom pitanju kako postavljamo granice prema drugim ljudima, tako ćete vidjeti kako ćete vi refleksiju odraditi ono kada vam neko nešto ne odradi, ono što ste zamolili. Znači, već ja mislim da ima mjesec dana kako sam vam to rekla da odradite, a niste našli 5 minuta za to, pa fucking nemam ja vremena više za vas. To je nešto što je jako bitno. Moramo postaviti granice prema nekim ljudima i moramo nastaviti dalje i samo otkačiti to nešto što nam smeta i što nas koči. Ako želite da idete nivo napred, ako želite da idete onako, znam, rekla sam ti, odradit ćemo termin, ništa se ne brini, tebi se javljam na telefon, ne brini. Kome se javljam, super, kome se ne javljam, znači znate razlog zbog čega vam se ne javljam. Ali ono što je jako bitno, ako želite da idete next level, ako želite stvarno da napravite lude rezultate, trebate prvo spoznati sami sebe. Znači, ako vi sami sebe ne poznajete, ako vi sami sebe ne vidite kao uspješne ljude, onda vas stvarno niko neće vidjeti tako. Znači, dosta vas je bilo sa odgovorima da ne znate koji su vaši ciljevi, da ne znate koje je vaše zašto, da ne znate koja je vaša snaga koja vas pokreće ujutru da ustanete. To je nešto što je jako bitno. Znači, ja nisam psiholog, ja nisam psihijatar, ali ono, svi koji imate izazova sa tim, bilo bi super da se obratite osobi koja stvarno može da vam pomogne tokom toga. Znači, uplatite si neki coaching i onako radite mnogo više na sebi i onda ćete doći do tih rezultata koje želite. Također sam vam preporučila knjigu Psihokibernetika, knjigu koju Bob Proctor preporučuje konstantno, mislim, dobro, umro je čovjek, ali on, ja ga smatram i dalje da je živ, pošto ga i dalje slušam, Bože me oprosti što sam tako rekla, ali stvarno ja ga smatram za i dalje živom osobom, jer ga ono slušam svakog dana i meni je kao da je i dalje tu. Tako da je jako bitno da uzmete knjigu Psihokibernetika ili na našem jeziku se zove Sreća je navika. Neću reći tačno koja osoba, da ne bih ono, otkrivala svako ko kako se zove, neću reći ko je, ali imala sam protekle nedjelje sa jednom osobom izazov gdje je sama govorila
radi se o ženskoj osobi, verovatno će se pronaći, gde nema više motivaciju, gde joj se dešava ovo, gde joj se dešava ono kroz život. 1001 stavka su joj se dešavale i 1001 stvar je sputavala od tačke do koje želi da ide. I kada je krenula sada da čita samu psihokibernetiku, možete i slušati, imate audio snimak, počela je da govori, Bože, koliko je ova knjiga dobra. Bože, evo vraćam se nazad, ti će u akciju, vidiš kako mi sve malo finije ide, mnogo lakše ide i sada i traži karte za Dubaj, i traži i sve. Znači, ne govorim vam bez razloga da imaš audio na YouTube-u. Znači, ne govorim vam bez razloga za te neke knjige da slušate. Zbog čega? Jer ako je meni moj mentor preporučio psihokibernetiku i ako je ta meni knjiga digla i pokrenula, to znači da ja to nasleđe trebam da prosledim dalje, trebam da dam svom timu, tako da sam ja iz dobre namere, iz dobrog srca preporučila samu psihokibernetiku da prođete, da pročitate i da saslušate. Ono što je jako bitno i bitna stavka te knjige je da se ta knjiga sluša svakog mjeseca po jedan put ili čita. To je nešto što je jako, jako bitno. Znači, kao što čitate Bibliju, tako se komitajte, ko nije pročitao Bibliju, neka je pročita ako želi, ali tako se komitajte sa tom knjigom i sa misli obogati se da ih čitate iznova, iznova, iznova svakog mjeseca. I ono što je također jako bitno, kada imate trenutke u životu da vam sve šteka, da vam sve ne ide, uzmite si ili psihokibernetiku ili samo misli obogati se i ono otvorite si sami poglavlje. Koje vam se poglavlje otvori, to je poglavlje koje trebate pročitati tog trenutka i poraditi na tim poljima. Zatim sljedeće ono što je jako bitno, nadam se da ste, ko je sve bio sada na pozivu sa Metrosom? Ajde da vidimo u komentaru 777 ko je sve bio danas na treningu sa Metrosom. Let's go, let's go, let's go, let's go. Imamo dosta sedmica. Bravo, Tiđana je ponosna na vas, što bi se rekla. Ja ne znam zašto, ali ono nekad se osjećam kao da sam Romče kad mi kažu da sam Tiđana. Svi vi koji niste bili, moja topla preporuka vam je da se ono idete na recording, ukucate si pasport i obavezno pogledajte celokupan snimak, jer je stvarno dao dosta korisnih stvari koje će vam pomoći za novi nivo i za lakše da napravite rezultate koje želite. Kao što možete ovdje iza mene da vidite šta vam je ključ vašeg uspjeha, su vaši snovi i da radite na tome da biste došli do samog uspjeha. Šta znači u našem poslu raditi na tome da dođete do vašeg uspjeha? Ono što bih vas ja lično zamolila da odradite je da napišete zbog čega i vaše zašto je. Zašto želite da dođete do platinuma 150 ko nije došao? Zašto želite da dođete do platinuma 600 ko nije došao? Zašto želite da dođete do platinuma 1000, platinuma 2000, 5, čermena 10? Znači, da rasporedite te rankove po redosledu od 1 do ne znam do koji rank i da tačno obrazložite zbog čega želite da dođete do platinuma 150. Primer, zbog toga što želim da dokažem sebi da mogu da upišem troje ljudi, zbog toga što želim da pomognem i svom bratu, sestri ili ne znam švalerki da vidi da ovo funkcioniše, zbog toga što želim da upišem svastiku i da je udam u ovaj proces. Znači, ono, nađite si vaše zašto želite da postignete te vaše rankove i onda ih obrazložite. Ja znam da većina ljudi želi da postigne primjer platinum 2000 da bi sebi olakšalo onako, da ne bi morao da ide više na poslu, da ne bi morao, ne znam, da se brine oko plaćanja računa, da ne bi morao da se brine oko plaćanja same akademije, da bi si imao ono dodatno $1000 da si dodaje na svoj wallet. Znači, ljudi, verujte mi, mnogo je fino kad ste platili 2000, stvarno možete onako fino da si rasporedite tu vašu pasivnu zaradu. Primjer, jedan petak uložite si
platite vaše račune kad vam dođu 500 dolara, drugi 500 dolara kad vam dođu, izvedete ženu ili švalerku na piće, sljedeći petak kad vam dođe, uplatite si na kripto, sljedeći petak kad vam dođe, platite si na primjer akademiju i plus vam ostane kusu, što bi se reklo. Znači, stvarno imate na različite načine da raspodelite te novce, ali jako bitno da vidite tu širu sliku i tu viziju i da onako verujete da ćete postići taj rang koji želite. Jer zbog čega kada budete na pozivu uvek sa mnom, zašto vam ja kažem, komitete se 90 dana da ne dirate ništa sa vašeg trgovinskog računa. Zbog toga, ekipa, jer kada se komitamo 90 dana da trgujemo i da ne pipamo ni dinara ili ni lipe ili ni eura sa našeg računa, je jer ćemo vidjeti tu konstantnu cifru koja nam rasti i koja nam se pokreće. A kada napravimo u međufaznu u tih 90 dana neki određeni rank, na primjer P600, onda si tu pasivnu zaradu trošimo, a taj naš račun samo bildamo da nam raste i kada nam poraste, što bi ja rekla, kupimo prozore nove, izmenjamo sve prozore u celoj kući. Znači, onda ćete osjetiti šta vam znači pasivna zarada, šta vam znači samo ovako aktivna zarada što se tiče tradinga. Jer trading vam je kao i posao. Znači, ako na poslu ustajete da idete ujutru od 6 do 3, tako vam je i u tradingu. Znači, vi ne želite da menjate posao za posao, nego želite slobodu, želite više slobodnog vremena sa svojom porodicom, želite više slobodnog vremena za sebe. Ako to želite, onda ćete i buildati biznis i buildati sam portfolio za trgovanje. Kada spojite te dve, vi ćete stvarno uživati kao milione. Mislim, da se ne lažemo, u Srbiji, Hrvatskoj ili u Sloveniji ili bilo gdje, 2000 dolara pasivne zarade je sasvim ok da se živi onako fino ili 5000. Znači, to nam je ono baš laganini da uživamo. Kao što je červen 10 u Americi, tako je kod nas platinum 5000. Znači, što pre to, sami shvatimo da je to moguće i onda ćemo to i ostvariti. Sljedeća stavka koja je također jako bitna, ja sam upalila ovu mirišljavu sveću, mislim da će da me uguši ovdje, samo majem ovako rukom. Sljedeća stavka koja je također jako bitna što se tiče ostvarenja svih vaših ciljeva i ostvarenjih vaših zašto je ta goruća želja za samim uspehom. Ali ono što većina vas nema je ta neka želja. Ja ne znam i ne razumem kako ljudi ne mogu da žele više para, znači ono da žele 100.000, 50.000, 200.000. Ja stvarno ne razumem. Ili sam ja pala s neke druge planete, ili vi fucking neki nemate u sliku o sebi veću da možete napraviti taj novac. Znači, znam da je ono sve što vidimo, sve što okusimo, u to verujemo. Ali sami si napravite imaginaciju. Vidite iza mene sve. Znači, to vam je vision board koji ja imam. Imam ih još dosta. Evo, imam jedan koji mi ovdje stoji. Znači, imam jedan koji mi ovdje stoji, koma i možete da vidite, imam i ovako gore. Ja znam da je teško nekim ljudima koji dolaze iz različitih porodica, koji, na primjer, nikada nisu napustili svoju zemlju ili koji nikada nisu otišli u hotel od 5 zvezdica, da im je teško da poveruju da će oni živjeti taj život. Kada pogledam za nazad Johnove treninge, našeg Johna koji nam je Chairman 100, svi smo ispod njega inače, kada pogledam njegove stare treninge i njegove prve treninge koje je radio i gdje je živeo, čovjek je živeo bukvalno, ja ne bih živjela u podrumu, moj podrum je lepši izgleda od njegove sobe gdje je živeo, znači živeo u podrumu. A i taj svoj podrum je odradio tako da je izlepio sve slike onoga što želi da živi. Znači, i vi ako se trenutno nalazite u tako lošoj finansijskoj situaciji, u takvom lošem okruženju,
gledajte da sebe okružite svim onim što želite da imate. Ako, na primjer, na pitanje kada vas pitam kako vam je bilo odrastanje sa roditeljima i ono vi kažete, pa vidi tića, mene su svaki dan tukli, meni su govorili da nikad neću uspjeti, znači lomili su mi kosti i ovo. Sednite sami sa sobom i zamislite nove roditelje. Znači, nađite si sliku nekih drugih roditelja, neku sliku koja vam se sviđa i stvorite emociju da ste okruženi bili ljubavlju, da ste okruženi bili pažnjom. Znači, nemojte obraćati pažnju na ono što vam se desilo. Zamislite si nešto sasvim drugačije. To vam kažem iz ono, kao nekog iskustva. Ja nisam imala iskustvo da sam imala loše roditelje. Jučer sam baš pričala sa mamom, ono, sedale smo i pričale smo i saznala je moju tajnu i tatinu tajnu koja se desila još kad sam ja bila četvrti razred. Znači, sad ćete i vi znati. Ja sam u četvrtom razredu, smo se dogovorili svi iz društva da idemo na bazen, da plivamo. Svi koji ste roditelji, vi ćete razumeti, koji nisu, oni neće. Dogovorili smo se da idemo svi da plivamo u bazen koji je 5 metra, a pritom nijedan od nas nije znao da pliva. Znači, bili smo anti-plivači, ali mi smo svi otišli, deca ko deca. Otišli smo svi na bazen, jer tati i mama nisu teli da nas vode, pa smo mi pobegli. I onda šta se desilo, pošto smo bili svi antiplivači, svi smo se onako držali za ruke i ko je bio kolovođa, tića je išla prva i ovako se vodimo za ruke i onda smo imali taj deo gdje nam je bilo onako kao plitka, a posle vam kreće duboko. Mi naravno nismo znali da ima duboko i onda sam vam ja došla u tu situaciju da sam prva upala u vodu, sva sreća nisam se udavila, izvukli smo se nekako, ne znamo ni mi sami, ali 5 minuta posle mog davljenja je došao moj tata onako sa prut i ono, po svu nas decu i sva sreća nije odreagovao tako kako smo mislili da bi neki roditelji odreagovali, sam je došao i rekao je kupite prnje, idete svi ispred mene. Mi niko nismo smjeli da mu kažemo da sam se ja davila 5 minuta pre toga. I onda kada smo stigli blizu kuće, ja sam njemu to rekla i on je rekao, ne brini, to će biti naša tajna. Ja sam juče mami ispričala i žena ovako stoji gleda, Bože, mogla si da se udaviš, a ja i da ne znam da si ti bila na bazenu. Znači, jako je bitno ostvariti taj odnos sa vašim roditeljima, da možete šta god poželite da im kažete. Ali da biste ostvarili odnos sa roditeljima, morate sa tim roditeljima izaći negde vani, popričati i onda ostvariti tu veliku, široku komunikaciju i širok vidik od sami sebe. Jer kakav vi odnos imate sa vašim roditeljima, takav će odnos vaša deca sutradan imati sa vama. To je nešto što je jako, jako bitno. I te stvari mnoge od vas sprečavaju da uspete u životu. Jer vam je govoreno da ne možete, da nećete uspjeti, da nećete ostvariti. Sada kada slušate ovaj trening, većina od vas neće razumjeti, ali kada ga budete vratili za nazad i slušali ga iznova, onda ćete razumjeti neke bitne stavke koje vam govorim. Znači, gledajte da sa vašim roditeljima imate stvarno savršen odnos, ali opet da radite stvari koje vas uzbuđuju i koje vi želite. Ono, upišite prvo tatu i mamu u akademiju i vidjet ćete, postat ćete platinu 2000. To vam iz iskustva kažem, ja sam mamu upisala. Zatim, ono što je jako bitno je ta konvencija koja nam dolazi u Dubaji, 1. do 8. smo tamo. Vi ako želite stvarno ozbiljno da buildate ovaj biznis, vi ako stvarno želite da ono napravite nasljeđe od ovog biznisa, da se sutradan vaše čukun čukun unuče bavi ovim, vi ćete prvi biti u Dubaju na konvenciji, vi ćete prvi uplatiti već sada kada vam je 100 eura povratna karta iz Beograda do Abu Dhabija. Znači, uplatite 100 pre za konvenciju u Dubaju i da budete tamo sa svima nama. Jer ono što ćete tamo dobiti, takve vrednosti nikada, verujte mi, nikada nećete dobiti ni od kog od nas. Znači, na primjer, mogu da budem čerlen stol, to da vam prenesem, ne mogu, zato što je energija, okruženje tako ludo da ćete vi poleteti za 385 stepeni. Tako da, svi koji još uvijek niste uplatili
topla preporuka, uplatite što pre. Takođe možete povesti i ljude koji nisu sa nama, znači možete reklamirati Dubaj, kao što vidite, mi smo svi počeli da reklamiramo, jer nama se pridružuje akademija koja je za putovanje. Znači imat ćemo akademiju, pored ove silne akademije koje imamo za trgovanje, za građenje biznisa, imat ćemo akademiju za putovanje ovde kod nas na našoj IM platformi. Znači, takođe možete slobodno podeliti sa vašim prijateljima, ako žele da krenu za Dubaj, mogu da krenu slobodno sa vama za samo 100 eura. Mislim, ja možete platiti kartu do Dubaja, 100 eura je ono, jeftinije nego da odem do Nemačku ili do Zagreba. Do Zagreba mi je povratna karta 150 eura skupljeni, a mogu i peške da odem do Zagreba. Nešto što je jako bitno, znači vidite tu vrednost i iskoristite to. Zatim, u maju mesecu nam slede jako, jako veliki eventi koji stvarno želim da ispratite svi koji ste u Srbiji, da obavezno dođete, svi koji ste u Hrvatskoj, obavezno da dođete. Znači, to je nešto što je jako bitno. Još jedna stavka koja je takođe dolazi u Evropi, još jedna stavka koja će isto biti luda, a to je veliki leadership event u junu mesecu Believe Nation u Londonu. Ja mislim da svi želite da upoznate Davida i Monitije uživo. Ja mislim da se svi oni koji su blizu tamo i svi oni koji slušaju Davida je nešto što je onako prezahvalnost što se tiče toga. Tako da svi koji budete mogli i koji budete u mogućnosti, veliki event u Londonu, leadership, znači Believe Nation, ja ću biti tamo. Ja ću uzeti, naravno, kartu sam već bukirala. Tako da imate kod mene sve detalje što se tiče na profilu gore. Story sam sad postavila. Ili si odite samo kod Davida na njegov profil i onda ćete vidjeti što se tiče kada je tačno za London. Tako da, ono, svi idemo kod Nikoline u London da je dosadimo. Onako imamo da je ubijemo, da ovu pojavlju napravimo od nje červumen do oktobra meseca. Tako da, ono, idemo svi u London na Believe Nation. Zatim, šta je još sljedeće što sam želela da prođem? Nadam se da ste do sada u ovom periodu, svi koji ste tu godinu dana, dve godine, videli uopšte kako radimo, kako funkcionišemo i kako želimo da rastemo. Ono što ja želim da vam kažem, to što ste vidjeli do sad, ispada da ništa niste vidjeli od onoga što vam sledi. Napravit ćemo grupu gde će biti samo za one koji rade biznis. Znači samo za one koji su stvarno ozbiljni i stvarno žele da naprave Platinum 1000, Platinum 2000, Chairmana 10 do oktobra meseca, znači do Dubaja. Svi koji to budete napravili, znači ako napravite Platinum 1000 do Dubaja, dobit ćete preko, neću vam reći koliko novca sa strane mene, neću vam reći ni za Platinum 2000, ali ćete dobijati bonuse, dobijat ćete nagrade. Svako ko napravi Platinum 150 dobit će nagradu. Znači, bit ćete nagrađeni i sa strane mene i nagrađeni sa strane kompanije jer ste postigli taj određeni rank i dobili ste ono, dobijate si $150 pasivne zarade, dobijate si od bonusa i onako bit će vam fino. Takođe, u julu mesecu isto imamo veliki onako leadership retreat, što bi ja počela kovi na engleskom, leadership retreat imamo u Kempinskom. Znači, svi koji budu aktivni Platinum i 1000, bit će u Kempinskom zajedno sa mnom i sa ljudima koji su znači, postigli te rezultate, bit ćete besplatno smešteni sa strane mene. Znači, ja vam sve plaćam, na vama je da se date u akciju, da se date onako masovnu akciju, da ostvarite rezultate i da budete sa nama. Tog dana ćete imati, znači ne samo sa mnom uživo onako treninge, nego ćete imati trening i sa Gary McSweenom, imat ćete trening i sa Davidom Unitije i imat ćete i Matt Rossu. Znači imat ćete tri
perfektne osobe koje će vam držati trening samo za vas koji budete bili aktivni Platinum 1000 i budete sa nama u Savudriji. To je nešto što je jako, jako bitno. Znači, bit ćete u Savudriji, u Kempinskom, u Hrvatsku. Znači, ne trebate da letite u tri lepe, nego ćete biti u Hrvatskoj, u Istri. To je nešto što je također jako bitno. Ali morate da budete aktivni Platinum 1000. Znači, ne da postignete Platinum 1000, pa da spadnete, nego morate baš da budete aktivan Platinum 1000. Tako da vam je ono što je potrebno je dati gas. Znači, sanjajte, radite i dobit ćete uspjeh. Kako mi radimo i kako mi možemo da postignemo Platinum 1000 ili Platinum 5000, tako što ćemo se dati u akciju. A naša akcija podrazumeva prospecting, inviting i closing. Kako to sve radimo? Tako što koristimo društvene mreže za prospecting, koristimo naše prijatelje za prospecting, koristimo naše šminkere, naše frizere, naše automehaničare, naše trenere u teretani za prospecting. Znači, sednete si, napravite listu svih ljudi koje znate, sve ljude koje srećete, sve ljude vaši koji sreću te ljude. Znači, napravite listu od onako mlakih kontakta, napravite listu hladnih kontakta, napravite listu vrućih kontakta. Koja nam je mlaka lista? Mlaka lista vam je svi oni ljudi koji imate u vašem mobilnom telefonu. Ja se kladim da sada kada bi došla do vašeg telefona i uzela onako kontakte, da svako od vas ima 30 plus ljudi u mobilnom telefonu koje može da pozove. Znači, napišite si listu 30 ljudi koji želite da pozovete. Zatim, gdje dobijate hladne kontakte? Hladni kontakti su vam vaše društvene mreže. Znači, svi koji koristite TikTok, svi koji koriste Snapchat, svi koji koriste Instagram, svi koji koriste, ne znam, YouTube, Facebook, to su vam hladni kontakti. A ko su vam vrući kontakti? Vrući kontakti su vam od ljudi koje registrujete sa Instagrama, sa Facebooka i onda od njih uzimate te kontakte i pravite tu listu i onda napravite milione sa te prospekte. Sa prijateljima nećete napraviti neke onako crazy rezultate, to da znate, nemojte da vas to zaboli, ali fucking to je tako, samo sa nepoznatim ljudima možete napraviti lude rezultate. Ja sam vam neko koji je upisao preko 300 plus više osoba preko Facebooka. Znači, ako sam ja mogla, možete i vi. Ugušim ova sveća. Znači, ako sam ja mogla, možete i vi. Kako sam ja to napravila? Tako što sam stavila reklamu na Facebook, pretplatila se, pustila reklamu i onda je reklama krenula da se vrti. Tako su sami ljudi mene kontaktirali. Ja sam se pisala sa njima, išla na pozive sa njima i tako ih registrovala. To isto i vi možete, ali ja i dan danas ne prestajem da prospektujem. Znači, ja prospektujem, ja mislim, i dok spavam. Da mogu, prospektovala bi i ovu čašu što pijem vodu iz nje, zato što samo da priča, ali ne priča, jebi ga. Tako da, ono, ja sam hodajući billboarder same IM Akademije. Tako i vi možete da budete. Kad mi kažete da postignete rezultate, pa ćete onda prospektovati, vi postižete rezultate. Znači, ja kada sam prvi dolar napravila i vidla da je moguće, fucking odmah sam krenula masovnu akciju. Znači, kad sam prvi dolar napravila, a ne kasnije 30 kad sam napravila, to su svi znali. Znači, kad sam napravila 30 dolara, to je bilo odmah sve živo zovem. Tako da, ekipa, nemojte sami sebe sputavati od svog uspjeha i nemojte sami sebe sprečavati da uspete. Dajte se ono masovno u akciji. Ono što je također jako bitno, morate biti jako zahvalni za sve to što imate. Jer kada sam pre neko večer radila, ja mislim da sam to Marini baš rekla, ona je rekla da nema večera struju na Kosovo. Baš sam njoj, mislim, rekla da. Radila sam sad ponovo skoro sa jednom curom, nisam je ni znala uopšte da je imam u strukturi. Znači, dve blage nisam imala, otkud ono crno ciganče kod mene u strukturi koje je registrovao, nemam pojma.
pisala mi je, rekla mi je da je kod mene, ja uđem, pogledam, kažem, jebote, ona starom kod mene u strukturi. I onda smo se u 3 sata uveče vidle, djevojka imala toliko želju da se vidimo i ono, išle smo sa njom isto, kao što je Shake bi radila, lampu pali i onako pričamo, kažem, jebote, koliko ste vi više željni za rad nego naši ljudi koji sve uslove imaju. Znači, vidite kako ljudi oko vas žive, potrudite se da vi živite malo bolje i da pomognete sve te iste ljude. Ako vam svi kažu ne iz vaše okoline, imate druge mnoge okoline koje će vam reći da. Znači, ja i Matija se nismo znali lično, ja i Ivan se nismo znali lično, pa sam ga opet uvela u akademiju. Ali kako sam ja Ivana uvela u akademiju? Tako što nikad nisam odustala od njega. Tako što sam radila konstantno follow up i sa njim, i sa Mihaelom, i sa ne znam ni sa koliko ljudi. Znači, jako vas jednom uzmem u svoju listu, vi dok se ne registrujete, ja vas ne ispuštam. A kad se registrujete, kova šiša, šalim se naravno, ali ono što je jako bitno, znači nemoj tako vam je osoba sad rekla ne, evo ga Rajko me zove, ako vam je osoba rekla ne, da kažete pa ti će, on neće, znaš, on neće, daj da ga neće, pa neće, ono ga ostavite, ga zaboravite, ne, gledajte na svakih 15 dana da toj osobi pustite neku poruku, da pošaljete neku poruku, jer ni vi sami niste krenuli iz prvog puta. Jedino ova budala preko put vas u 1001 počne iz prvog puta. Znači, to je nešto što je jako, jako bitno. Retki će vam krenuti iz prvog puta. Ali što se više potrudite da nekog upišete, to ćete više želiti da radite još više, još više, još više, jer ćete tako uvežbati. Ono što želim da vam kažem da je najlakše dobiti ljude na info webinar ili dobiti ljude na same evente je to da ih lično zovete. Znači, uzmete telefon i zovete, primjer, sad ću da zovem Matiju. Matija, di si? Matija se javi. E, vidi, slučajno mi je ovdje izašla jako bitna stvar na mom stolu i prva osoba koja mi je pala na pamet si bio ti, jer znam da želiš da promeniš svoju financijsku situaciju, jer znam da želiš da promeniš svoj posao. Imam samo 2 osobe dozvoljene da pozovem na ovaj događaj koji se dešava. Reci mi, da li si slobodan sad tog i tog dana da dođeš na taj događaj? I Matija će se onako razmišljati, pa jebote, kako sam ti ja izašao na stolu, šta sam ja tražila na tvom stolu? Matija će možda reći ne, ali vi ćete mu opet reći, e vidi, slušaj me, ovo je nešto što je jako bitno. Ovo će ti preokrenuti, znači, tvoj mindset za 280 stepeni. Ovo je nešto što se jednom događa, ovaj događaj kod nas, i više nikad. Ovo će tebe promeniti kao što je promenilo i mene. Znači, morate dati mnogo više vrednosti, ali kada zovete osobu, uvek govorite da imate dozvoljeno ili 2 karte ili 2 osobe smete da imate na zub. Nijednu više. Jer ta osoba, tako je David Imonitije, ta osoba neće znati da vi imate 100 osobe na pozivu. Otkud će onda zna koga vi sve ovdje imate na pozivu. Ali uvek budite tako uverljivi da imate samo dozvoljeno 2 osobe i da vam je nešto izašlo na stolu što se tiče tog posla i da ste se vi prvo setili te osobe. Znači, da vam je prvo ta osoba pala na pamet. Time ćete dati sam kompliment toj osobi, ispaće da je ta osoba, wow, prvo se pomislili na nju, bit će jako drago, a drugo što će biti onako, pa dobro, ajde, kad sam već setila mene, pa zašto da ne dođem na poziv i zašto da ne vidim to nešto. Tako da je to nešto što je jako bitno. Ja bih vas zamolila da maksimalno iskoristite sve, znači, evente koje imamo. Nebitno da li ste u tom gradu ili niste. Radite prospekting, zovite te ljude, neka vam dođu na te evente. Iskoristite Zoom pozive koje imamo da mogu ljudi da vide informaciju. Također, ono što bih ja najviše volela,
A što se teško dešava je to da postanete nezavisni. Zbog čega vam kažem da postanete nezavisni? Zbog toga što ćete čim pre napraviti jače rezultate. Jer vi ako ste vezani za moju suknju, vi ćete biti vezani celog života za tu istu suknju. Znači, što pre već počnete sami sebe da puškate, da radite, sami da uznete, da kažete tiče, ja hoću da držim info webinar, tiče, ja hoću da držim trening, to ćete pre biti veći i jači ljudi. To ćete pre izgraditi lidera i probuditi lidera u sebi. To je nešto što je jako bitno. Nemojte se držati naše suknje, nego gledajte da što pre izađete iz onog gneza, što bi se reklo, da kreirate sebe kao lidera. Znači, lider se ne rađa, lider se pravi i uči se da bude dobar lider. Znači, gledajte da krenete da radite vi sami prezentacije. Znači, nemate slušati ljudi koji vam govore da vi ne možete to da radite. Vi možete to da odradite i vrlo dobro ćete odraditi bilo koju prezentaciju koja vam se da. Samo odite na YouTube kanal, izaberite jednu osobu koja vam se sviđa kako vodi sam info webinar, naučite ga na pamet, naučite kako pokreće ruke, naučite kako pokreće noge, naučite kako izgovara reči i onda ćete biti fantastični. Ja se sjećam od početka kada sam ja krenula da radim prezentacije, bila sam platinum nula. Znači, platinum nula sam bila kada sam radila prve prezentacije. Ja sam na blažine info webinare upadala svakog dana. Samo sam slušala Blaž David. I onda sam naučila kako oni rade i konstantno i dan danas učim i volim da uđem. Kad god Blaža drži info webinar, ja volim da sam tu i da hvatam beleške. Kako on priča, šta priča, gde pojačava ton kada govori nešto, gde smanjuje ton. To je nešto što vam je isto jako bitno, tonalitet glasa, kako možete postaviti kada radite same prezentacije. Znači, gledajte da se izađete iz komforne zone i upustite se u nešto što vam je strano. Što pre budete imali svoju prezentaciju, to će pre ljudi verovati vama i doći vama u biznis. Znači, to vam kažem iz ličnog iskustva. Jako je bitno da steknete to samopouzdanje, da steknete to uverenje u sebe da vi to možete da uradite. Ali ono što je najbitnije, dajte ljudima stvarno ko ste vi. Nemojte praviti neku sliku o sebi, a da niste vi. Ono što će ljudima najviše privući pažnju je to kako vi njima možete da pomognete. Kako oni mogu da postignu rezultate koji, na primjer, imamo ja, Blaž, Rajko, Pera, Đoka, Stanko. Znači, ljudima je bitno koliko oni mogu da dobiju od vas. Nije im bitno koliko vi zarađujete. Znači, njima to što vi zarađujete neće platiti račune. Ili ja koliko zarađujem neće platiti vaše račune. To je nešto što je jako, jako bitno. I svako ko vam dođe i vidi vam primjer tipa Matija je danas zaradio 1000 eura na trgovinskom računu i pokazao je Đoki da je zaradio 1000 eura i Đoka se uključi na tih 1000 eura što je Matija zaradio. Đoka će tražiti isto da zaradi taj novac preko noći. A svi dobro znamo da preko noći nema rezultata, nego je jako bitno da pustimo proces, da prođe vreme da bismo dobili te rezultate. Jesmo se razumeli? Da li me pratite ili ne? Idemo 7-7 u komentaru ako me pratite, ako me slušate i ako ste dobili vrednosti do sad. Ajde da vidimo. I da vidimo ko hvata beleške. Ajmo da vidimo ko hvata beleške. Palite kamere da mogu da vidim da li hvatate beleške ili se ljubite sa strane. Ili... vidim bračne parove, pa zato sam to rekla. Znači, to je nešto, ekipa, što je jako, jako bitno. Znači, što pre postanete onako samostalni, napunite se puni veru u sebe. Jer ono što sam vidjela od 70 osoba koje sam prošla, vaš odgovor na pitanje koliko imate vera u sebi, samopouzdanje u sebe,
Vaš odgovor je bio 2, 3, 4, 5, 8. Znači, jako, jako, jako loše. To je nešto što je jako bitno. O, Matija, da sačekamo da završi priču. Ok, Matija si završio, završio. Matija, slušaj ovamo, ne razgovari tamo sa strane. Znači, gledajte da izgradite jaču sliku o sebi. Znači, kada vi izgradite jaču sliku o sebi, tu dobijate na vaše samopouzdanje. Vi kažete, kada vidim račune, tada ću izgraditi jače samopouzdanje. A kad izgradite račune i izgubite te račune, onda vam ta slika o sebi jako brzo pada. Naprimjer, daću vam primjer. Goran je neko koji je u jednom danu zaradio 2000 eura na trgovinskom računu. Ali dok je trajao trade, ja mislim da je Goranu srce bilo ili u Vasioni ili dole 100 metara ispod zemlje. Zato što je pogrešio cifru kada je kucao. Umjesto, ne znam, 130, on ju kucao 1300. I šta, dobio je taj trade od 2000. I šta vi mislite, da li je Goranu porastalo samopouzdanje da podijeli sa ostalim ljudima informaciju ili ne? Sigurno da jeste, ali kada dok se to dešavalo sa tim tradeom, ja mislim da se on ovako treso. Da je mislio, gotovo umreću, gotovo ja umirem. Ode ceo račun, kuku šta napravi, kuku ja više ovo neću da radim, ja odustajem od svega. Znači, jako je bitno da pazite šta radite. Samopouzdanje ćete dobiti tako što ćete više vežbati govor sa samim sobom. Da ćete više sami sebi govoriti afirmacije koje su vam potrebne. Ako su vam govorili dok ste bili mali da nećete uspjeti u ništa, stanite ispred ogledala i govorite da ćete uspjeti. Jedina osoba ovdje iz tima koju stvarno najviše onako volim i koja baš onako opisuje mene je Matija. Znači, njega kad sam pitala, on kaže, pa ja sam najljepši, pa Bože, kako sam lep, kako sam seksi. Znači, evo vidite kako mu raste samopouzdanje na to. Znači, jako je bitno zavolite fucking sebe. Znači, stvarno, zavolite sebe, napunite se puni sebe. Ja, evo, u kući imam vam stvarno proces, to je samo Ivan, na primjer, znao, jer smo trebali da radimo coaching jedan na jedan. I onda sam njemu rekla, meni je, moja majka je bolesna, bolesna je, svi znate da je bolesna, boluje od raka i sad u subotu se desilo to da je njoj skroz otišla kosa. Da sam ja morala u subotu da je šišam, skroz ono na ćelavo. I gde je ona jadna, ono kad sam joj šišala, stala je ispred ogledala i kaže, Bože, da li sam ovo ja? Ja onda krenula sam, naravno, uvek. Morate da gledate da kada su negativne stvari, da ih preokrenete u pozitivne stvari. Ja kažem, joj bre majka, zamisli sad kad krene kosa da ti rasti i ovo ja što sam ti šišala, ima jedno da ti ide u Pirot, jedno ima da ti ide u Vranje i nećemo moći frizerku da platimo da ti sredi tu frizuru, da ti sredi kosu. Znači, odmah smo negativnu situaciju pokrenule u pozitivnu situaciju. Tako i vi gledajte odmah sami sebe kada krenete nešto loše da razmišljate, kada krenete neku lošu sliku da stvarate o sebi, preokrenite je u vašu korist. Znači, preokrenite u stvari koje će vam izgledati pozitivnije. Ono što bi David Immunity je rekao, najviše para sam napravio od home venata gdje se nikad niko nije pojavio na prezentaciji. Da li me razumete ovo što vam sad kažem? Najviše para sam napravio onda kada se niko nije pojavio na prezentaciji kada sam radio home evente. Tu je dobio najviše samopouzdanja i vere u sebe da će uspjeti. Tako i vi, ekipa, kad god vam se dešavaju neki izazovi u životu, gledajte da naučite lekciju iz toga i da nastavite dalje. Lina mi je isto također napisala, Bože, tiče, tebi se dešavaju 1001 situacija, a ti dalje guraš i radiš ko luda, ono, fucking, a ja padnem za sekundu. Znači, ako nemate nikog u vašoj okolini da vam bude primjer, fucking, ugledajte se možda na mene, ugledajte se na moju priču.
i kažete jebote kako tiče stvarno radi ono je. Šta je se sve dešava, ona i dalje tu, ona i dalje ima energiju i dalje funkcioniše i dalje ide napred i dalje gradi. Znači, naučite nešto i od nas i primenite kod sebe. Ono što bih ja stvarno voljela je to da uzmete svi da pročitate knjigu Psihokibernetika. Da pročitate knjigu od Louise Hay, Zavolite dete u sebi. Jer jako je bitno da ono dete koje ste imali u sebi, da ga probudite i da naučite nešto iz njega. Da zavolite stvarno sebe kakvi jeste i tada ćete napraviti one lude rezultate. Tek tada ćete ostvariti sve vaše želje koje želite. Znači, tajna svakog uspeha je ne legnete kao milione, ne legnete kao ono gubitnik i probudite se kao milioner. Ne, potrebno je vam je vreme. Znači, vi ste trenutno ovdje na ovoj skali, a trebate da budete ovdje gore. Znači, ovo vam je cilj. Šta vas deli? Vreme. Znači, vremenski period i proces. Znači, samo trebate da verujete u proces. Ajde, pišite proces. Verujem u proces. Idemo svi dole da pišete verujem u proces. Ajde da vidimo koliko vas veruje da će postići platinu 1000 do 30.7. za Hrvatsku da idemo da radimo team building. Da vidim koliko vas će postići platinu 5000 do vremena da pođemo za Dubaj. Znači, samo je potreban proces i vera u sebe da možete to da uspete. I akcija, da se date masovnu akciju i onda ćete dobiti rezultate koje želite. Vi mislite da sam ja ono došla preko noći kao platinum 2000. Legla sam da spavam i onda sam se ujutro probudila i platinum 2000. Ja mislim da sam opet rekla 5000. A i ono, brosala sam. Ne, dragi moji ljudi, ja sam kontaktirala u zadnjih, pre nego da se postigne platinum 2000, zadnjih 10 dana nisam spavala. Znači nisam spavala. Ja mislim da sam ono ličila na zombi kad sam postigla platinom 2000, ali sam u zadnjih tih 10 dana kontaktirala preko 6000 ljudi. Da bih od tih 6000 ljudi upisala 40 ličnih upisa u 2 dana. Znači još nikome nije oborio taj rekord. I niti će ko uspjeti da mi obori rekord. A ja vas izazivam, vas ovdje na pozivu, koliko vas ima, da me pobedite u tom rekordu i da vi upišete 100 ljudi u 2 dana. Ja vas izazivam, sve koji ste sada na pozivu i sve oni koji će gledati ovaj video, da upišete namjerno, da kažete, e ti će, e vidi, ja sam upisao 100 ljudi u 2 dana, sad mi ne možeš ništa. Znači, izazivam vas. Ali je jako bitno proći što više ljudi, jer u ovom poslu samo su vam brojke koje vas dele od vaših rezultata. Ako kontaktirate 100 ljudi, upisat ćete, na primjer na Facebooku kontaktirate 100 ljudi, danas upisat ćete sigurno 2 ili 3. Ako kontaktirate, ne znam, 5000 ljudi, upisat ćete 40-50 ljudi. Sve zavisno koliko se stvarno verujete da ćete to uraditi. Verujte u proces, verujte u sebe, izgradite jaču i bolju sliku o sebi i vidjet ćete kakvi će vam ludi rezultati biti. Znači, Bog vam je dao moć da možete da govorite, da možete da vidite, da možete da hodate, da možete da pišete, da možete da čujete. Što znači, sve možete da uradite, samo je na vama da se date u akciju i date sebe 100% u ovom biznisu. Kada se date 100% u ovom biznisu i kada žrtvujete ono što volite sada na početku, vi ćete biti, ne znam, červeni 100, červeni 250, červeni 750, ali ako to što sada volite ne žrtvujete, kasnije ćete žrtvovati sve što imate jer nećete imati novca da priuštite deci one osnovne stvari koje su mu potrebne. Jer verujte mi, evo zapamtite, danas je 5.3. Ono što nam se bliži, ono što će nam se desiti unazad 3 godine, sada što idu unapred 3 godine, nećete vjerovati. Znači, bit će takva apokalipsa da ćete preželjeti da je smak sveta nego što vam se to dešava. Sami vidite koliko cene idu gore. Sami vidite da je doba inflacije. Ja nisam
neko ko je doživao inflaciju, bila sam mala kada je bila inflacija u Srbiji, ali moja majka je neko ko je preživeo tu inflaciju i sama kaže jebote, baš su danas pričali, primim milion platu, znači zamislite da primate milion platu, a ne možete da platite ono da kupite šibicu u prodavnici. Znači toliko vam je dinar vredeo, zero, ništa. Tako da što pre naučite kako kripto funkcioniše, kako kripto radi, to pre ćete sebi obezbediti mnogo bolju i sigurniju budućnost. To vam sada govorim ne kao mentor, ne kao neki savjetnik za novac, to vam sada govorim kao brat ili sestra. Ono što sam moje sestri rekla, to kažem i vama. Gledajte da svaki dinar koji imate uložite u kripto. Znači, nemojte pušiti cigare, izlaziti na ručkove, izlaziti po diskoteke, ne, nego gledajte da svaki dinar uložite u kripto. Imate sve na akademiji. Znači, od A do Š vam je dato kako da napravite svoj portfolio, kako da otvorite određene račune, kako da uplatite novac. Znači, sve imate. Samo uzmite i primenite to što imate. Jer nam se stvarno sprema katastrofa. Znači, užasna katastrofa. I to je sve posljedice COVID-a koji je bio. COVID ko COVID uopšte bolest nije bila. Ali neko ko ima glavu, neko ko drži ceo svet na rukama je izmislio tu informaciju i onda je samo opustio. I uvek ima da bude neko ko je iznad nas, ko će da nas funkcionira i ko će da nas drži. Moram da pričam u crtama jer onako neće biti dobro po meni jer sam ja u tim nekim vodama. Znači, morate razmišljati mnogo šire i morate vidjeti mnogo širu sliku u odnosu na koju ste sad. To trenutno stanje koje trenutno imate, ako na primjer nemate da platite ručak za sutra, ne znači da za 10 godina nećete biti multimilion. To vam kažem zato što isti taj David Imonite kog ja slušam, isti taj Matt Rosa, isti taj Jason Brown su bili ljudi koji ništa nisu imali. Jason Brown on je bio osoba koja je prodavala picu, bio je raznosač pice. David Imonite vam je spavao u krevetu svog brata blizanca, znači menjali su se onako na vremensko vrijeme da ko spava, ovaj spava pa ovaj ustaje pa ovaj ide da spava. Matt Rosa je bio običan onako uličar, a vidite ko su sad ti ljudi i kakve su rezultate postigli. Znači promijenite svoj mindset. Promijenite svoje stvari kako vidite oko sebe. Promijenite reči koje izgovarate sami sebi, pa onda ostalim drugim ljudima. To je nešto što je jako bitno. Ja kada uhvatim osobu da govori samo o samoj sebi loše, onda joj kažem pogledaj šta si napisala, pročitaj šta si napisao, primjer, i onda promeni to što izgovaraš. Promeni način viđanja sebe. Ako vam okolina koja vas okružuje vam ne odgovara, nemojte se družiti sa tim ljudima. Nemojte provoditi vreme sa tim ljudima. Znam da vi koji radite morate biti sa nekim ljudima u kontaktu. Ali ono što želim da naučite je da ako vam ne odgovara informacije ti ljudi koji vam pružaju, gledajte da si napravite prekidač u glavi, što ja uvijek uradim. Naprimjer, ne sviđa mi se danas šta predsjednik rekao na sastanku, ja ga ovako gledam i slušam i on misli da ga ja gledam i slušam, ja u stvari u sebi govorim zahvalnosti i ponavljam si repeticiju u svojoj glavi šta ću ja da napravim i šta ću ja da uradim. Tako i vi sami vidite da si napravite prekidač i kad vam se nešto ne sviđa, da samo kliknete na taj nevidljivi prekidač i ono si slušate osobu, gledate, a u stvari je ne slušate. To je nešto što je jako, jako bitno, draga moja ekipa. Ja mislim da sam vam dosta informacija dala i da sam nekima možda čak što više ispržila mozak, ali ono što je jako, jako bitno, ja stvarno želim da vi svi uspete. Ja stvarno želim da vas vidim da ono, ste na stage-u gore i moja će najveća sreća biti kada ja budem vidjela svoje čermene 10, kada ja budem vidjela svoje čermene 50, svoje čermene 100 na bini i ono da
pričaju, drže govore, kao što možete da vidite, već mi se pune oči jer ja to vidim, i da klapću i da kažu, ja sam zahvaljujući te i te osobe došao do tu, da sam je slušao i ostvario sam te rezultate, i onda samo čujem u pozadini gde se naši ljudi ono deru, Hrvatska, Srbija, Crna Gora, Slovenija, da se naši ljudi najviše vrište. Jer naš narod je prošao toliko, toliko sranja u životu da mu je onako mindset skroz zatvoren. Znači, ja kad sam čula Alex Mortana sad kad je bio u Beogradu i svi koji ste slušali trening, da je rekao da su mu rekli u Srbiji zašto, šta ćeš ti da radiš u Srbiji, šta ćeš tamo, oni kradu, oni su ovakvi, oni su onakvi, a mi jadni, sto puta bolji od svi drugi ljudi koje poznajemo. Mislim, dođi na Balkan i onda ćeš vidjeti šta je gospoprimstvo, a dok nas opisuju da smo mi divljaci. I ajde da pokažemo svetu da mi nismo divljaci, ajde da pokažemo svetu da smo mi mnogo jači, mnogo bolji, jer ako smo preživjeli prvi svjetski rat, preživjeli drugi svjetski rat, mi smo preživjeli te naše globalne ratove koje smo imali, koje su nam pametne budale smislili. Ajde da se izborimo i da iz naše strukture izađu preko 100 červena 10 do kraja ove godine. Samo ako se date stvarno u akciju i ako svakog dana prospektujete po 100 ljudi i pravite ček listu, znači uznete ček listu, pravite ček listu da ste kontaktirali 100 ljudi na dan, tako ćete ostvariti te iste rezultate. Znači, niko od nas nije došao preko noći tu gdje jeste. Vidjela sam Rajko je sinoć, ja mislim, postavio sliku. Trebalo mu je 8 godina da dođe do uspjeha do koje je sad, što sam se ja isprdala, kažem, legneš, spavaš i probudiš se ko milijone. Znači, 8 godina je trebalo da dođe do tu gdje jeste sad. Što znači, ako je on mogao, možete i vi. Ako ja mogu, možete i vi. Ako može David Imunitije, možete i vi. Može svako od nas napraviti lude rezultate. A šta je ključ svega toga? Vera, disciplina, samopouzdanje i akcija da biste dobili reakciju. Dajte se 100% i napravit ćete lude, lude, crazy rezultate. Ljubim vas puno. Vidimo se svi uskoro ponovo na novom treningu. Sutra i preksutra neću biti tu, tako da kada me budete zvali, pišite mi bolje poruke. Možda neću moći da vam odgovorim odmah, bit ću u putu, ali sam vam tu svakako. Kad ono, imam signale, imam onoga, odgovorit ću vam. Zovite se što vam je potrebno. Imamo Njemačku u jun mjesec, 2 dana evente radimo dole. Znači, idemo da rasturemo sistem i da u Dubaj kada odemo živimo kao bogovi, jer mi to možemo. Znači, mi stvarno možemo. Ako smo pobedili jebenog Hitlera, pobedit ćemo svakog. Znači, možemo mnogo. Tako da, ljubim vas puno, hvala za Červen 100, it's done, ali ono, ja želim da vi budete taj Červen 100, da vi budete to ono što ja volim kad sa Milošem, na primjer, Čobićem pričam, kad kaže, ja bih voleo da ljudi vide ono što ja vidim. Znači, i ja isto volim da vi vidite ono što ja vidim u vas. Znači, bilo da ste moja organizacija, bilo da niste moja organizacija, ja za svakog od vas vidim da ćete napraviti crazy rezultate. Baš sam i Vesni rekla da jedinu curu koju, na primjer, vidim da će napraviti lude rezultate preko noći, to je ova mala Tanja Božić, ona će napraviti fantastične rezultate. Znači, samo gledajte kako će djevojka hitnuti čermena 10 ako samo radi i nastavi raditi kako radi sad. Ima tu ima taj ludački pogled. Tako da ja želim da svi vi imate taj ludački naš pogled i napravite crazy rezultate. Ljubim vas puno i vidimo se, ekipa. Svi koji nisu bili na trening, žao mi je, obavezno neka gledaju snimak. Svima koji treba pomoć, javite se. Sa svima kojima nismo odradili refleksiju, a završili su, javili su mi se, odradit ćemo, znači, sad u 11 sa Ivanom, u pola 12, Miloše, ako možeš, radimo sa tobom, ako ne možeš, onda treba se njemu za drugi dan. Tako da, ono, ekipa, vidimo se, ljubim vas, budite mi zdravi, budite mi dobri, verujte u sebe da možete i ostvarit ćemo crazy rezultate. Ćao, ćao!